Recite, gospođo, o čemu se radi? Radi se tome da sam ja svome psu dala ime Kumara po vama, jer vas gledam i obožavam jer ste super. Znači, i nadam se da će moj pas biti super kao i vi i da će biti tako duhovit. Ako budem još koji kupila, pa vidjet ćemo se u Tibor i Nigel i tako nešto. Pozdrav za Kumaru. Za psa Kumaru. E pa dobro, tamo ćete.